ovaj dole u svetu zemlja donese neku ikonu. Što Bugari ne napraviš nešto? Što ne napisaš knjigu Bugari? Grci, Rumuni, Albanci, Italijani. Što zakon o pravilu ne napisa bilo koji narod, Pavke? I počnem ja da istražujem. Pogledam ovde neki, piše Grigorije Ostrogorski, ja uđem u Grigorije Ostrogorski, veliki gospodin, žena Fanula Papazoglu, najveća. Pogledam ko su profesori za njega, deca, počnem da ulazim, 77 knjiga napisao tih zbornika. Pogledam čovječe, ja kažem, ovde nešto nije u redu. Nije u redu, ovde nešto ne valja. Ne znam šta, ali ne valja. On piše, mi moramo naš, mi jugoslovensku istoriju pravimo. Odem tamo, pogledam Tita, Tito kaže, mi moramo našu jugoslovensku istoriju iz početka da pravimo. Ništa ne razumem, Pavke, kakva istorija iz početka. Gdje to ima da praviš istoriju iz početka? Koji sam ja onda narod? Ja onda shvatim da su moje ime od Srbine napravili jugoslovenskim, da ja treba da služim nekom cilju. I služio sam, pušku na leđa i u rat. Sve to što je prošlo tako kako je prošlo, ja čačkajući oko Grigorija Ostrogorskog, počnem da dolazim u sistem prevarnih radnji, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu, vezano za različite pojmove kao što su Vizantija. Nećemo sada se vraćamo, pošto su gledaoci slušali ovaj, u to, i ko što su sve što se tiče oko Grkovlaha, Hrkovlaha, Vlaha, Helena, Helenizma, pokreta Papandreua i mnogih drugih stvari koji se tiču čitave te priče. Za mene to nikakvu ulogu nije imalo da ja sad počnem da kritikujem to gospodina i da kažem da on nešto loše. Pronalazeći dalje njegovu biografiju, ustanovim da je on od 1933. godine na našoj teritoriji do 1940. više puta putovao za Nemačku, našao sam tragove. I da 40. godine u Minhenju postaje nemački oficir. I to ne bilo koji. I da svo vreme radi protiv koga, protiv našeg naroda. A da se posle rata vraća u Srbiju i da uništava kompletan intelektualni porod ove zemlje. Znači ovde se ne radi o komunistima. Nemoj da to radim. Ovde se radi o strukturi ljudi koja je iste bila i za vreme Miloša Karađorđa, i Miloša Obrenovića, i Karađorđevića, i Tita. Znači, o tome se radi. Znači, pustimo mi sad sve ovo što ima. Ulazeći u čitavu tu strukturu, gledajući njega, posmatrajući svu tu lažu, od 48. godine do 80. godine, on je iz fabrikovo, po mojim proračunima sa pravnim fakultetom, znači menjajući kompletnu našu istoriju, stvarajući kadar, ljudstvo i tako dalje, filozofski i pravni fakultet, da su iznjedrili oko 10.000 ozbiljnih ljudi. Ozbiljnih, pričam kad kažem ozbiljnih, ozbiljnih ljudi, koji su zaposlili po svim nivoima, funkcijama i zaposlili našom teritorijom. I mi smo bili mrtvi. Gotovo, mi više nismo postojali. A za to vreme su naše srpske vlahe, znači ovo gde su Srbi živjeli, poslali u inostranstvo. Naš, Srbe. Koje danas uzimaju da su Vlasi. Tad su bili Srbi. Znači, Negotin, Požareva, čitaju svi ti delovi, ili ima nekog da nije u inostranstvo. A kako su oni otišli, objasnili 60. godine? A nek meni neko, što moj otac nije mogao da izađe. Pa kaže, tada je Tito potpisao sporazum. Za njih? Pa ne, kao ekonomska saradnja, pa ljudi, idite slobodno. Pitam te za njih. A šta je s ostalim narodom? Ma to te pitam, šta je s nama? Ja nisam pasoš mogao da dobijem. Niko nije mogao da dobije pasoš. Znaš ti koje su provere bile? Znači da se nije radilo o tome. Ali nisam ja tu ni to da svodim. To su sitne stvari. Krenem ja dalje to da gledam. Ja se setim i svega što smo mi radili. Nas su sve, mi smo imali paralelnu istoriju u Srbiji. Gde smo mi nadnarod, gde smo mi ubijali nas Hrvati, ubijali muslimani, ubijali ovi i dođem u situaciju da mrzim sve oko sebe. Opet je to nekome trebalo. Šta smo imali da ratujemo s Hrvatima? Šta ću ja da ratujem sa Hrvatima? Pa kaže da nam se ne ponovi 41. To su govorili. Pa kako se nije ponovila, mi još goru grešku napravili. Sa Vukovarom. Kako nam se nije ponovila, oni napravili da smo mi sa 29 oprali 41. Oni sa 29 mrtvih. Pa to ti nije bila potrebna vojska. Posle mogli su pošli nas 2000 specijalaca. 2000 specijalaca je držalo Vukovar. Ne bi srušilo ništa. Šta, vojska nije imala tada elementa da se brani.
četvrta armija u Evropi nije imala elementa da se brani. Svi znamo da je to sve namešteno. Svi smo bili po ratovima. Svi znamo način na koji je to funkcionisalo. Svi znamo da i Slobodan Milošević i Franjo Tuđman su pripadali istom klanu. Ali ne u smislu u istom klanu, nego da su bili helenisti. Svi znamo da je Mira Marković bila čist helenista. Odnosno pan helenista. Svi Grci u jednoj zemlji, da se grčki priča. To nije nikakva tajna. I svi znamo da su svi bili protiv Miloševića da on dođe na vlast. Ti, njegovi iz Požarevca. I svi znamo kako je njegova familija prošla. Ali nešto ja, nisam ja ovde da kritikujem Miloševića. On je najmanje bitan za čitavu priču, otišli smo previše daleko. I onda sam se vratio unazad, pa sam se vratio do, recimo, 1900. godine, došli do Atanasijevića. Vidio šta su Milojević uradili. Pa sam se vratio malo unazad, dođem do Vuka Karadžića. Pa vidim da je sve prevara, pa dođem do Dositeja Obradovića, sve prevara. Pa da dođem do Ćurčije, ona Ćurčije gde je on bio pisar. Pa sve prevara, on promenio prezime. Pa dođem do Jugovića koji je osnovao školu. I on prevara, Ivan Jugović, a zvao se Jovan Savić. Koga god sam zagrebao. Ali kad sam došao do Stevana Sinđelića, nije mi dobro tri dana bila. On se prezivao Rakić. A po majici Sinđi zvao se Sinđelić. Pa sto nesrećnika sam ja vidio da su poginula zbog Stevana Sinđelića. Hiljadu glava je onaj prokleti Turčin za zidu u Ćele kuli zbog njega. I svi ljudi koje sam našao u prvom srpskom ustanku, do kraja, znači od 800. godine do 900. godine koji su tad borili s Turcima i sve što je bilo, sve su to bile neke prevare, sve to pravistetvujući Sovjet 1805. godine od kad je napravljen, svi su bili neki sekretari, ovde ovako išli da pregovaraju, vraćali se, dolazili, sve dok se nije rodio taj najpametniji čovek Vuk Karadžić koji ni dana škole nema. Drugo, čitajući istoriju, gledajući, čak sam našao da nije postojao ni Vuk Branković, nego Vukadin Branković. Čak i Brankoviću su izmislili ime da bi se mi svađali između sebe. Ja sam zato i napao Gorski vijenac, jer on kaže, srpski velikaši, proklete vam duše i tako dalje. Gde on kaže da ne bi francuskoga Brijega, arabijsko poluostrvo dođe kod nas, a ne srpskog. Gde on kaže da Murat i Konstantin Paleolog se dogovorili da unište Grčku i Bugarsku, Grčku i Srbiju. To su bile stvari koje su meni inicirale da ja kažem da taj čovek ima neke druge konotacije, da to nije to što se tiče našeg naroda, da treba kosovski venac da pravi. Ali dobro, idemo dalje. Ulazeći u čitavu tu priču i dolazeći na čitavu, ja sam se vraćao dalje. Posle kosovskog boja spustio sam se na Vizantiju pokušajući da izučim tih jedno desetak ljudi. Opet sam došao na Krf. Neki Eparh, Antonio Eparh, 1489. rođen, 1509. našao najveća dela administracije imperije. 16 godina imao. A otišao 22. prvi put, 20 ili 22. godine u Italiji. Opet laž. Darmani koji je napisao 29. opet laž. Padnem na Hieronimo Wolfa, laž. Padnem na Jean-Van Mariusa, laž. Padnem na Anslama Bandurija, laž. Padnem na Grigorija Ostrogorskog, laž. Na Fanulu Papazoglu, laž. Čekaj, bre, koga, šta je ovde, bre, slušaj. Dolazeći u čitavu tu situaciju, shvatio sam da prevare su ogromne učinjene nama i nepravda koja je učinjena i da gospodin Toma Filama uputio kroz svoju knjigu sve to. Znači, sve je pisao jako precizno, jako daleko. Uzimajući Petu Rimsku legiju, uzimajući Rim, uzimajući nastanak tog sveta koji on propagira, uzimajući Aleksandra Makedonskog, vraćajući ga do Indije, praveći te kaste. Jer do 1758. godine, od 1453. do 1758. godine, oni su prvo nama pokrali svo znanje na zapadu, jer oni kad su bežali iz Carigrada, prvo su bežali za Odesu, dobrim delom za Rumuniju, dobrim delom za Bugarsku, to su bili najjači delovi koji su pobegli odatle, jednim delom za Grčku, drugim delom na Svetu Goru, trećim delom su bežali prema zapadnoj Evropi. I zato renesansa i humanizam nastaje u 15. veku. Ukradenim stvarima od nas.
pre toga šta je imala Zapadna Evropa. I evo nek mi neko kaže šta su napravili. A šta smo mi imali? I gde je bio Ksantos? Srpski grad, odakle je sve to pisano. I zašto su svi ti ljudi koji su pobegli u Hercegovinu nazvali Liku i Trebinje grad? Pa zbog Ksantosa, koji se i dan danas zove Lika i Trebinje. I gde su ispisane sve naše stvari? Šta su oni tražili? Našu starinu. Svaki put kad zagrebem, evo da se vratim na Cetinje, neki čobani iz Niša napravili crkvu u Vlašku. A 1492. godine štamparija. Šta, za 40 godina ovi bili toliko pismeni pa i štampariju doni. Isto je sa Ohridom. Ohrid Skarpije, opet zbog štamparije. Isto je sa Goraždem. Isto je sa goraždanskim molitvenikom. Ja sam zaključio jednu stvar. Da većina ljudi koja se bavila našom istorijom, uzimajući sve ove ljude koji su bili oko Vuka Karadžića, sve ljude koji su bili oko Karađorđa, Miloša Obrenovića, Karađorđevića kasnije, odnosno Tita posle toga i sve ovo do danas što mi imamo, do Slobodana Miloševića, kad su u finalnoj verziji doveli ljude na Kosovo da nas obeleži i unište, ovo je samo bila finalizacija projekta koja je išla prema nama da nas drže 30 godina okoljene, da nismo u Evropskoj uniji, da ti ljudi ne pripadaju većim delom, ti ljudi koji se ophodi, koji su umagli, koji nisu u društvu, koji stoje mimo srpskog društva, da ti ljudi ne pripadaju srpskom društvu i da su oni deo isto konglomerata kao u Indiji. Da su nas oni podelili, ko što u Indiji ima pet vrsta naroda i sekti, tako su nas podelili ovde na ovoj teritoriji. I da se tako s nama polaže. Da bi mogli da prikriju svoje delovanje, radnje i sve ono što nam se dešava, oni su u kontinuitetu menjali svoje imena, prezimena, način svog života, položaje, funkcije i tako dalje. I tu je gospodin Fila ključ, jer on to ukazuje da za vreme svog života mogu da bude šta god hoće. Obaveštajac, agent, crkva, sudija, advokat, vojnik, ratnik, šta god hoće mogu da bude. Priča strane jezike, glumac, sve to proba čovjek. Ali ima neki Novak Đoković kod nas je. I ja sam bio nešto slično. Nisam toliko koliko on, ali sam malo živeo, ima malo kulture, pa možemo da pričam. Nisam toliko moćan, nisam toliko veliki, nisam imao zaleđinu, video sam na koji način je došao do Miloševića, šta je radio. Znači uvek je nalazio nekog. Ljubiša Ristić ga odveo kod Mire Marković. Ko je Gorana Matića, koji je u bolnici išao da leže s Mirom Marković da bi došao do nje. Sav konglomerat tih ljudi koji su sve to radili oko nas i pripremali, je služio da dobrim delom srpsku kulturu i naš narod zavedu, da nam zločinci oduzmu ti 14, 15 ili 20 slova koliko su bili, koje su vezane možda i do Vinče, i da mi ne možemo da izučavamo staru istoriju. Jer ti da si znao da čitaš ti i ja ili bilo ko, mi bi čitali sve što je pisao, što su pisali Nemanjići. Moj kum me zove danas i pita mi, jeli, zašto ti kažeš da Sveti Sava nije svetica? Ja mu kažem, kume, slušaj, on može u finalnoj verziji da bude svetac, na kraju svog života, ali za svog života on je bio diplomata, lekar, lingvista, naučnik, graditelj, stvaralac, on je bio Tito, on je imao 50 drugih stvari pre nego što je postao svetac. Ne želim da mi bude svetac da neko misli da je on sedeo u manastiru i molio se. Kaže, pobego Rastko Nemanjić, pobego, da. Pobego iz Dečana do Svete Gore, to tako bežu. Princ, nikoga ne prati. Ide za svetu zemlju, nikoga ne prati. Gradi na Hilandaru sam. Uzeo onu malterku i sam malteriše, slože. E tu su nam uništili našu istoriju. I svi ljudi koji počnu da mi odmah kažu i kleknu dole i padnu na zemlju sa Svetim Savom,